sam se odavno odvikla ljudskog glasa i ne podnosim vikova. Najljepše vas molim, ne narušavajte moj mir. Ma isplatite mi moj novac pa ću otići. Pa rekla sam vam jasno i glasno. Trenutno nemamo raspoloživog novca. Vratite prekosutra. Ja sam imao čast da vam kažem isto tako jasno i glasno da je meni novac potreban danas. Jer ako vi meni ne isplatite novac danas, a meni ne prostaje ništa drugo nego da se ja obesim. Šta te radim kako je meni? Baš čudno. Znači vi nećete da mi isplatite novac? Ne mogu. Dobro. Kad je tako, ja ću onda ostati ovdje sve dok me ne isplati. Kažete da ćete to da učinite preko sutra odlično. Ja ću ostati ovdje sve do preko sutra. Evo ovako. Gospodine. Pitam vas, moram li ja da isplatim te moje kamate, jer ne moram. Ili vi mislite da se ja? Molim vas da ne vičete. Ne pitam ja vas za konjušnicu. Ja vas pitam, moram li ja da isplatim ove moje kamate ili ne moram. A vi ne umete da se ponašate u ženskom društvu. Izvinite li ja umem da se ponašam u ženskom društvu? Pa ne umete, vi ste nevaspitani, neoprezni. Pristojni ljudi ne razgovaraju ovako sa ženama. A kako? Kako? A kako treba da razgovaram s vama? Kako? Na francuskom. Madame, je vous prie. Baš sam srećan što nećete da mi date novac. Napolje je divno vreme, a ta crnina vam tako divno stoji. Pa glup. Aj ne. Glupo i naivno. Ja ne umem da se ponašam u ženskom društvu. Gospođo, ja sam u svom životu video mnogo više žene nego vi vrabaca. 3 puta sam ja zbog njih na Bogu izuzio 3, 12 sam ih ostavio, a 9 je ostavilo mene da dođe voda. Obesite me, ona je ekse tamo, ako žena može voliti ikogo se pudlici. U ljubavi ona samo zna da se mistri s njim, a muškarac da se pati i žrtve, tako je. A vi imate tu nesreću da ste žena, pa prema tome sami po sebi poznajete tu vašu žensku narav. Kažite mi iskreno, jeste li ikada vidjeli vernu i poštenu ženu? Niste. Verni i poštene su samo starice i rugobe. Nećete vidjeti belu vranu ili rogatu mačku, nego postojanu ženu. Dozvolite. Dozvoljavam. Ko je onda po vama veran i postojan ljubavi? Da nije muškarac? A, muškarac, tako je. Muškarac. Da. Dobro. Kad je već tako, onda ću vam reći da sam od svih muškaraca koje sam poznavala i koje poznajem, najviše volela svog pokojnog muža. Volela sam ga beskrajno, svim svojim bićem. Kako može da voli samo jedna
Na moje oči udvarao se drugim ženama i varao. Podsmevao se mojim osjećanjima. Razbacivao se mojim novcem. Da. I uprko svemu tome ja sam ga volela. I bila sam verna. I privržena. Šta više, on je umro. A ja sam mu i dalje verna i privržena. Zakopala sam se među ova ovde 4 zida i do groba neću skidati crninu. Crninu. Jao, da mi ne znamo zašto ste vi obukli taj crni novin i zašto ste se zakopali među vaše 4 zida. Kako se čujete da mi tako nešto govorite? Živi ste se zakopali, ipak niste zaboravili ste